Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas ćemo da otvaramo neke čestove koje sam spremio. Ništa neće da bude specijalno. Ovaj skroz desno sam slučajno otvorio, tako da ajde da počnemo od silvera. Ništa posebno. 2 golda, 3 skeleta, 6 mortara. Awesome arrows. I 8 knightova. 193 golda. 3 mortara. 4 knighta. 19 eurova. 3 barbarian hunta. I 57 gold. 3 gema. Spear gob. Malo će ovo bilo lepo. I ništa. I odigrat ćemo jedan game sa drugom. Nešto posebno. I moj drug ima tornado. Ajde, čekat ćemo. Eto, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!